Samo da kažem. 25 poena. Minus 25. Ne moram uvek minus spomenuti. Ja imam 25. Smeš to da kažem, da sve? Ajde. Smeš. Da. Hoći, imam poverenja u svoju intuiciju. Nemam pojma. Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu naša kviza Milion pitanja za 500 dinara. Niko još nije otkupio ovaj kviz od mene za 500 dinara, tako da sam ponovo voditelj. A s nama su danas specijalni gosti, kao što kažem, svaki put su specijalni gosti. Tu su Novke i Šmigićka. Došli su iz dalekog Beograda, ovde u Novi Sad. Dobrodošli prvi put na YouTube kanal Jasaštajn. Hvala na pozivu. Ništa. I to je naš OG YouTuber. Ako ste čuli ikad za misiju Avanturu, ako ste čuli za Salo The Voice ili njegove sinhronizacije Arcana, Netflixovog serijala, tu je naš Lessie. Sad ga ubacujemo aplauz. Ja sam inače sad pred ovo snimanje skapirao kad ste se vi upoznali da imamo Aleksandra, Aleksandru i Aleksandra. Triple A. Triple A, triple Fred. Kako funkcioniše kviz? Pravila su sledeća. Imamo 4 kategorije. Prva osoba bira kategoriju i težinu pitanja. Što je teže pitanje, to više poena nosi. Ko ne zna odgovor na pitanje, može da prepusti drugim igračima da pokušaju. Ali, ako neko da pogrešan odgovor, gubi 50 poena. Ne! Nije! A, prvo sam. I tako idemo u krug, sve dok ne dođemo do poslednjeg pitanja koje vredi 500 poena. Lupite like i subscribe i hajmo da počnemo. A ovde imamo pitanja iz kategorije memes, meme, filmovi i serije, razno i gaming. Ja upadam u minus sigurno. To je zasigurno. Dobro, dobro. Da li neko želi prvi da bira polje? Ajde. Probijamo lid. Lessie, izaberi. Ajde gaming. Koji gaming? Ajde idemo, slow and steady 50. Gaming za 50? Da. Okej. Okay. Kako se zovu glavni likovi u novoj GTA 6 igrici? Ako neko od vas zna, možda podići gore ruku. Znači, trebaju nam dva imena. Imate ih na posteru i u traileru. Odustajem. Čestite, hvala što ste učestvovali u kvizu. Da mi se, da li neko samo želi? Ja isto, ja ne mogu se sešati. Žensko. Da, ja isto, žensko. Ajde, može ovako. Ajde, dozvolit ću, pošto jeste nova stvar. Šta ću dozvoliti? Pa ne znam šta ćeš, ja sam se javio. Pola poena. Znači ja sam se javio. Pa dobro, ti si onda prvi. Ajde. Lucia. Tako je, tačno odgovor jeste Lucia, dobiješ 25 poena. Sprobamo nove stvari u ovom kvizu, uvek uvodimo nova pravila. Quiz master je uvek u pravu, što se kaže. Tako je, Jason i Lucia. Šok, ovo pitanje za 50, šta je tek za 200? Bukvalno. Mislio sam da je ovo jednostavno, jer je relevantno nova igra i razbila je sve rekorde. Može, Novke? Može. Ma ovo ništa nije dobro. Gaming 100. Gaming 100, a, idemo da, redom. Pa ja samo gaming znam. Idemo gaming, opa. Ne znam ni šta gaming... je. Ovo je jako dobro što si izvukao, ali ajmo sad da te vidimo. Koje ti igrice radiš na svom kanalu? Do sad radim sve. Dobro, koje su ti najdraže koje radiš? Counter Minecraft. Dobro. I ovo je counter pitanje. Pa, je. Datum da ti kažem. Šmigićka, koje ti igrice voliš da igraš na svom kanalu? Pa generalno Counter uopšte nisam ni snimala na mom kanalu, samo sam live-ovala, ali pa Minecraft najviše. Minecraft. A da volim najviše je Counter. E, ali ovo nije ni Counter, ni Minecraft, već nešto treće. I pitanje je, koje godine je izašla igrica Stumble Guys? Ko zna, može ruku gore? Čekaj. Ali da ćemo njemu prošlo. Nije dok je bila trend, nego još ranije. Ne smem da lupim, nula, zero. A mora da lupim. Ne moraš. Ali ako želiš, slobodno. Lupit ću. Moram da budem hrabar. 2021. godine. To je netačan odgovor. Gubiš 50 poena. Ne brini, nisi na minus 50, već minus 25. Dobro je. Da li neko od vas dvoje želi da pokuša? Ne. Ja hoću pokušam. Ja tipujem da je negde bilo kad je bila korona, znači tad je bio pik za rilisovanje igrica. I Stumble Guys, ja bih rekao, znači 2020. proleće ili 19. zima. Nek bude 20. ajde. Je li to tvoj konačan odgovor? Jest. Godina jeste 2020. Bravo, Lessie. Bravo.
Let's go! Ako želite da se hvalite svom društvu da znate tačan dan, 24. septembar, kome god je rođendan tada, srećan rođendan. Dobro, znači imamo 100 poena za Lesiku. Šmigićka, biraj. Pa kad će svi gaming, hajde, teramo do kraja, 150. Ajmo, 100, treba da pogodiš o kojoj se igrici radi. Ovo je opis koji sam izvukao sa Wikipedije. Ovo su prve dve rečenice koje opisuju ovu igricu. Ja ću ti sad pročitati. Ova igrica je simulacija koja seže od molekularne faze do galaktičke faze. Sadrži nekoliko drugih faza, od kojih svaka ima drugačiji način igranja. E, mislim da je jedna, ali ne mogu da je setim imena. Ako želiš, pošto ima veze sa pročitati galaksijama i to, ne znam da li da lupim tu. A nisi sigurno kako se zove što je. Ovo što smo pričali juče? Ne. Ne znam ja s kim si ti priča. Joj. Ne znam, bolje da ne lupim. Nisam sigurna kako se zove. Lesi, da li želiš da uzmeš ovo pitanje da odgovoriš? Spor. Tako je, spor ili ti što naši kažu spore. Idemo, Lesi, on roll. 150 poena za Lesi. Koliko sati sam ja proveo u toj igri, ljudi moji. Lesi, vraćamo se na tebe. Hajde, završimo gaming, kad sam već tu. Svi su krili gaming, ajmo gaming. Ajde. Pitanje za 200. Koja je ovo igrica? Ima sam problem sa štampačem. Ako neko želi da sponzoriše nas sa boljim štampačem, slobodno. Can I see? Da, možeš, slobodno. Imaćemo mi svakako vizualno prikazano. A, možda je i dodatni izazov što je loše odštampa. Ajmo, Lesi, rizikuj. Skylanders. Tačan odgovor, Skylandersi! Let's bi ti rekao Skylandersi? No, da, htio... ja bih sam teo da kažem Fall Guys. Ne, Clash of Clans. Stvarno. Meni daje vibe Fall Guys, gledajte NPC-e nešto padaju. Bravo, Lesi. Idemo. Ej. Novke, vraćamo se na tebe. Razno 100 poena. Razno 100. Sada da kažem. Za sad imam 25 poena. Minus 25. Ne moram uvek minus pomenuti, ja imam 25. Sviđa mi se taj pozitivan stav. Gledamo pozitivnu stranu. Tako je. Pazi ovako, pre svega moram da napomenem da kad smo se i ti ja upoznali prošle godine, vas dvoje ste mi prišli i rekli ste da ti jako ličiš na mene, to jest da tebi stalno govore da ti ja ličimo. Da. Tako da mi je drago da ste izvukao ovo pitanje. Koje godine je izašla Jasašten knjiga? Ovih rizikuo, mislim, moram da rizikujem. 2017. Dobro, to je netačan odgovor. Kako uvijek pogrešim? Hoće neko od vas bolje pogrešiti? Mogu da ja da lupim? Naravno. 2018. I tačan odgovor. A ja im otvorim put za tačan odgovor. Bravo. Ja ste vodila po onoj slici naše. Jo, da ti ja... Pa malo pre si spomenula, pa da. Pa jesam, da. Jel imaš tu sliku? Ako je nađeš, pošalje mi. Znam da si tu bila starija kad sam ga srala prvi put da se slikamo i eto, po tome sam se vodila. Ali knjigu ja sam pisao 2017. Trebala je ta izaći, ali rokovi i ja. Šmigićka, biraj. A šta li su mimovi? Znači, šta tu može da bude? Hajde 50 da vidim to. Može. Idemo ponovo u moju ličnu arhivu. On tamo čuva iza pare. Iza dedatoze. E, sad ćemo da slike kao pogodi. Nema šta drugo. Kako pitanje je, kako se on zove? Kako se ovo zove? Skibidi toilet. Bravo! To ima milionske preglede na YouTube-u. Ja ne znam na koju foru, od stvarno mi to je bukvalno, da kažem, kao Annoying Orange u naše vreme. Što je bilo kao, stariji nisu kapirali, kao šta je to, ali to je bila interna šala. Znaš, ono kao, Annoying Orange. Ali eto, 50 poena za Šmigićku, bravo. Hej! Lesika. Daj mi mime 200. Mime 200. Može. Uff. Kad smo kod mimova, kako da pričamo o mimovima, da ne spomenemo najpoznatiju mačku. Kako se zove Grumpy Cat? Oh my god, kako se zove Grumpy Cat? Koje je ime ove mačke? Kako se zove? Evo, forešto, čim čujem ime, kao, da, ali ovako. A ne moraš odgovoriti? Ma neću, odustajem, ne mogu, samo ću lupiti, pogrešit ću. Ako je Grumpy, pucat ću se. Smi to da kažem, ne smijem. Ajde, smiješ. Smiješ. Ja nemam pojma, iskreno. Znam za mim i to, ali... Ok. Ne znam. A opet Google kaže da se Grumpy Cat zvala Tartar Sauce. Žu, nikad ne bi pogodio. Ali nikad ne bi pogodio. Pa zato je ovakva faca. To ime ste mi dali. Okej, idemo. Novke, ajmo.
Ja ću razno opet. Znala si. Razno 50. Pitanje za 50. Kako se zovu tri braća iz Jonas Brothers benda? Ne znam, odustajem odmah. Ako nema, neko zna ruke gore? Ja imena ne pamtim. Ja sam faca, ne znam imena. Ne okay. Znam, ja odustajem. Isto ja. Mora jedan da je Mark, sigurno. Nije ali niko, odustajem. Nije Mark. Jedan i nije ćete oduzeti po ene. A jel si odustao? Dobro, Nick, Joe i Kevin. Nick. Dobro, nema veze, Jonas Brothers su ono, bili na Disney kanalu kad 2007. 2008. Da, to je ono, Camp damn. Rock. Camp Rock! A ja, onaj ples. Da. Ah, Camp Rock je meme za sebe. Šmigačka? Nemam pojma, brate, ne znam. Ili film u seriji 200, opa nema. Ja sam poludela, samo me pustite, znači da izaberem nešto. Moj mozak trenutno priča sam sa sobom. Razno 200. Razno 200? Let's go! Ovo je jako teško pitanje za tebe. Kako se zove i koliko pregleda, otprilike, ima najgledaniji video na Šmigićkinom kanalu? Ma da. Nije to pitanje sigurno. Čekaj, to je stvarno pitanje. Bez zazanja. Ali ja znam odmah. Pa zato kažem, tebi će jako teško da padne. E, ali ajmo da malo zabiberimo. Ajde. Prvo će Novke da napiše. A da ti ne gledaš i onda ti da daš odgovor i da mi vidimo da li bi Novke znao tačan odgovor. Može, ajde. Može. Daj ja pogledam, ću ja da provam. Imam poverenje u svoju intuiciju. Nemam pojma. E, znaš što je bilo genijalno? Da on više pogodio Novket. Sad ja sumnjam u dva videa, jer su dva videa otišla baš viral. Boga mi, ja ću morati da lupim na kraju, jer... Ajde Šmigić, ko ne ti isto napiši. I onda ćemo videti ovako. Ko najviše, hoćete tako da idemo, ko najviše poena ima da dobije, najviše, ko je najpribližnije dobija poena, hoćete tako? Ona bi trebala da dobije prvo. Da, ajmo, Šmigićka, prvo ti. More Grčka, 1,6 miliona je tačan odgovor! Šta si ti Novki napisao? 1,6 miliona. Dobro, bravo, da. Bolje od mene, ja sam napisao i igru i to jest kao naziv. Roblox fan roleplay 1,1 milijon. Dobro, bravo Šmigićka, 200 poena za tebe, bravo. Ja ne mogu da verujem. Bravo. Znači i Novke bi znao da i on isto izvuk. Da. Zato, ja samo nemam sreću, to mi je tako da bi u životu. Lesi. Aj razno 150, da završimo i tu kategoriju. Ajde. Njegov prvi video, pazno na kanalu. Ajde, moj prvi video na kanalu. Uff, ja znam. Šaj se. Fudbal sa Jasenštajn. Da li je to prvi? Ili kad smo jeli vruće nudle. To nije prvi sigurno. I nije ni fudbal prvi. Dobro, vidjet ćemo u montaži. Ali pitanje glasi, koliko dana imaju mesec mart, jul i novembar zajedno? Znači, mart, jul i novembar, kad se spoje kao tri meseca, koliko imamo ukupno dana? Znači, mart, zonu... jul i novembar? Da. Okej, okay, ajmo. Q, onaj mathematics meme. Ako mart, jul i novembar. I novembar. Javio nam se Novke. Pa evo ja da cijelim ako lepo izračunam. Može. Ček. Juri. 92. Tačan odgovor, idemo, bravo! Ključe, moraš timer da mi daš, to mi ubrza zupčanike u glavi. Neko, sad ćemo to dati. Zupčanike. Znači, vi ste očistili i razno i gaming, ostavili ste mimove, filmove i serije. Novke, biraj. Pa ne znam ni jednu ni drugu kategoriju uopšte, ali aj filmovi 50. Ajmo ovako. Kako se zove Jasenštajn film koji je izašao na kraju prošle godine? Nesta. Napustite Jasenštajn studiju. Čanik se. Hektori, njam! Vas dvoje, hoćete pokušati? Odustajem. Što je bilo sad u bioskopu u Areni Cineplex premijera? Prošle godine ili ove godine? Pa sad u decembru, 13. decembra što je bilo. Aha, onda ću ja biti taj unlik empatija. Ne, to je bio prvi film. A to je bio prvi. Koji je izašao 2022. Ovo je sad izašao biti taj lik 2, samopouzdanje. Samopouzdanje, da. Nema veze, Lesi, izgubio si. Svi sam ga gledao prošle nedelje. Gledao si, jer nisi gledao naslov. Dobro, nema veze, cijeni se što si pogledao. Hvala ti. Hvala i vama što ste pogledali taj film. Imate ga na našem YouTube kanalu. Shameless plug. Idemo dalje. Šmigićka? Hajde, mimovi 100. Mimovi 100. Pitanje glasi, šta čovek na ovom mimu kaže? Uš. Ovo se koristi dosta u kompilacijama na TikToku, kad nešto treba da se oceni. Ne znam. Ne znam, odustajem, ne znam.
Aj, probat ću ja. Smem da psujem? Na engleskom. Smeješ, slobodno? Ha. Mislim da je, oh, this shit bussin. Ne. Nije. A, probao sam. On kaže, I mean, it's all right. Stvarno? Da, to je on. Zapravo znam šta je to. I mean, it's all right, jer jede burger i kaže, I mean, it's all right. Mene nekako u glavi ono kao da zagrizi kao, this shit bussin. E, možda to neki drugi pokaže, ali to je ovaj mi. Sad ću se vidi ko kakve mimove voli. Da, to je moj TikTok video. Tako da, Lesi, ti gubiš poene. Ne, vezi, imaš ih na zajam. Ali ajmo da vidimo šta ćeš izabrati sledeće. A se bojim se da ih mimo. Aj nek bude mimo i 150. Mimo i 150. Da završimo kategoriju i onda da svi moramo po jedan film. E, poslednja stvar koju imam ovde iza. Kako se zove ova zgrada? A, iz Yu-Gi-Oh! K-Corp. Dobro. Kao Kaiba Corporation. Tako je, Kaiba korporacija je tačan odgovor ili... Ili... Iz Yusufo. KC korporacija. Tako je, to se tražilo, bravo. Damn, Lesi, dobro. Imamo 150 poena za Lesija. Ej. Idemo dalje. Filmovi, serije, novke? 100. Pazi ovako. Pitanje glasi. Kako se zove kućni ljubimac od SpongeBoba u srpskoj, a kako u hrvatskoj sinhronizaciji? Kako u srpskoj, kako u hrvatskoj? Znači, trebaju nam dva odgovora. Slavko i Geri. Tako je! Puš Geri i puš Slavko. Tako je. Mi vrištimo na ta imena, znači to nema toliko smešno. Da, to je... Mi, da si pitao sve da nabrojimo, mi bismo znali. Dakle, ajde. A morate uporedno. Ko je ko? U Srbiji, u srpskoj sinhronizaciji, u Hrvatskoj. Lignjoslav Kalamarko. Hit. Klještić je Keba Kraba. Evgenije. Da, ali kod njih je isto. Pa dobro, isto je kod njih, ali mi smo... Plankton je kao Josip, nešto... Šime Josip. Da, Šime Josip, brate. Slavko je vrhunac vrhunca. Slavko je pitu. E, svaka čast, vidimo, kogod je donao tu odluku, svaka čast. Stvarno je. Dobro, Šmigićka, biraj, da li bi 150 ili 200? Pazi, pošto imam mnogo poena, ja ću 150, pa on nek se muči. Dobro, možda sam ovako. Malo zloća. Ja, kada znaš koja su pitanja? Pošto... Opet za mene nešto, kako ja imam veze s ovim? E, još pitaš kako imaš veze s ovim. Stitch iz Lilo i Stitcha je poznat kao eksperiment broj... Juj, ne znam. Znam ja. Čekaj, molim te, moraš da rašite. Moraš to da lupi, ajde. Moraš da znaš to. Zaboravila, pa gledala su skorije crtani. Ne znam, majke mi. Nešto mi u glavi da je 90 neki broj, ali... Ti reci ili daš odgovor ili odustaješ. Ajde, nek da on. Ajde, eto mi je karma, vidiš, ja kao njemu da namestim. U stvari. Dobro. Ne, odustajem. Sad mi žao, majke mi, ne znam. Ništa. 626. Tako je, 626, 626, eksperiment, Stitch. Eno ga tamo. A brate... I ne zamera ti Stitch. Razočarao se sad u mene. Mogu da mi poklonim moje poene? Ne možeš. Ali možeš ovo da pogrešiš. Ajde. Ako bude nešto što ti znaš, ja ću namerno pogrešiti. Nemoj. Pa ajmo da vidimo ko zna ovo, pošto sada je sezona Oscara. Ko trenutno drži rekord za najviše osvojenih Oscara? U smislu kao film? Osoba. A osoba? Da. A da, osoba... Ne morate reći broj, ali... Ko? Mogu da lupim. A ne, čekaj, imam prvi. Ne, moći ćeš, naravno. Sorry. Ajde, nek bude Martha Stewart. Netačan odgovor. Minus 50 za Lesiju. Čuta sam ovo pogodio. Može? Ja mislim da je Leonardo DiCaprio možda. Pošto mi, znam da je dosta dobio Oscar i svega. Ima jedan Oscar za glumu. I mislim da je to. Sve ostalo su nominacije. Tako da je netačan odgovor, nažalost. Ko? Je nijedan najveći broj? A ne, znam da, ali kako si morao uverio, jako pričao sve ko... Netačan odgovor, no ti da li ti želiš da pokušaš da daš tačan odgovor? Ok, osoba koja trenutno drži rekord za najviše osvojenih Oscara je Walt Disney. 200 poena za Milana. Tako je. Walt Disney, pošto Oscara ne dobijaš samo kao reditelj, samo kao glumac, glumica i to, već i kao producent. Ako je tvoj film i animirane filmovi su osvojali Oscare, i to ide i Walt Disneyu. Tako da, on je kao producent osvojio, znate koliko?
26 Oscara. Da, čovjek zamrznut u ledu već 100 godina, ali zato samo rekuje Oscare. Ne, to je dok je bio živ. Dok je bio živ samo. Ne možeš osvojiti Oscara, mislim, možeš tehnički Heat Ledger. Dobro, ali za nešto što je radio dok je bio živ. Dobro, znači, da. Oscar dobiješ za nešto za šta si radio dok si bio životom, tako da. Netočan odgovor, a došli smo do 500 ljudi. Svako od vas dobija ovu tablu. Dobro. I marker. Izvoli, imate tu. Uzimajte markere. Ja ću vam pročitati ova pitanje. Svako od vas daje odgovor kako zna i ume na tabli. Osoba koja da najpribližniji tačan odgovor dobija 500 poena. Osoba koja je drugom, na drugom mestu gubi 50 i osoba na trećem gubi 100. Može? Može. Ali pre toga, da li možemo da saberemo vaše poene pa da znate na kojim ste poenima? Ajde. Damn. Nok ima 25. Idemo! Špigić ima 300. 300, damn! Znači ipak nije. Znači ako ovo dobiješ, pobeđeš. Pa da. Ok. Trenutno dok snimamo ovaj video... Koliko je sati? Imam sat. ja nemam, eto varulicu. Evo nema, trenutno dok snimamo ovaj video, koliko ja sašten kanal ima subscribera. Uš. Ja ću... Komentarisali smo da li imaš milion. Ne. I znam da nisi stigao, tako da... Nemamo spoilovati. Pa da, ti pričaš sve. Pa dobro, mislim... O ne, znaš, ali se... Znao bi, slavio bi. Ali može doći do te promene. Pritisnite subscribe na svim mojim kanalima. E, slušaj, ovako neka sredinica. Dobro, ste svi dali svoj odgovor? Yes. Hajmo da vidimo. Lesi, otkri svoje. 965.793. Ja sam možda lupila, možda sam... 763.000. 762.000. Oco! Pa to ja malo pregledam, ne mogu vera da se... A ne, nisam prepisao. Aj, je rekao nisam prepisao, ja sam napisao planje. Pa je moguće, nego držim ovde i gledam nju šta piše. Dobro, dobro. Tačan odgovor je 731.838. Ja sam najbliži! Jes, pobedio sam! Novke je najbliži! A Novke! Novke je najbliži! To je to! Teamwork makes the dream work! I na kraju imamo finalan skor. Les ima 650. Novke ima 525. Bravo svima! Čestitam! Tako da, imamo pobednika danas u kvizu, a to je Lesi sa 650 poena i osvojio je 500 dinara. Ej. Pošto ovo jeste milion pitanja za 500 dinara. Mogu sad da kupim kviz? Lesi, šta bi uradio, šta ćeš uraditi sa svojih 500 dinara? Tasting Ritzkalit. Ej, top. Ili ću da kupim RP u LOL-u. To, ili jednu i po vehnu hleba. E, da vas pitam, šta je to što radite ovih dana, slobodno, promo, šta radite, gde vas ljudi mogu pronaći? U mojoj prelepoj sobi, na YouTube-u Šmigić. YouTube Šmigićka. YouTube Novke. Na Discordu Anafi. Sa svojim prijateljima. Ko želi da igra LOL? Ko želi da igra LOL, nek mi se javi. I hvala vam što ste izdvojili vreme. I stvarno, zapratite njihove kanale, možda ih već i znate, možda ste preko njih i došli na ovaj kviz. Hvala na tome i pišite koga biste hteli da vidite u sledećoj epizodi i ko da vodi sledeći kviz. And we're back! Sad ja kupujem od tebe. Ne, ja sam kupujem ponovo od tebe. Ja sam ponovo kupujem od tebe. Ne, sad...